Pozdrav i pitanje za Miroljuba. Rekli ste u dijalogu sa Dževadom da je Isus kada je došao na zemlju poprimio ljudske osobine. Kako je onda mogao da vaskrsne Lazara? Nije Isus vaskrsao Lazara, nego ga je Bog vaskrsao. Bog na nebesima je vaskrsao Lazara. Znači, Isus je rekao da to isto možemo i mi da radimo ako budemo povezani sa Bogom. Isus je rekao, činit ćete veća čuda od onih što sam ja činio, ako budete verovali u mene, znači ako budete bili na Božoj strani, tako da je Bog vaskrsao Lazara preko Isusa.